U današnjoj epizodi naučit ćemo kako da napravimo kamper, od izolacije do struje i vode. Također ćemo vidjeti par sjajnih ideja u organizaciji kampera. Pozdrav svima, moje ime je Miloš Prelević, ja živim i putujem u mom kamperu koji zovem Kombina. Danas ćemo da naučimo kako da napravimo kamper od teretnog vozila, znači bukvalno da ga završimo do kraja, a onda kako i da ga registrujemo. Prva stvar koju moramo znati jeste kakav koji nama kombi treba. I sve to zavisi najviše od vas. Zavisi koliko vam mesta treba, zavisi koliko ćete ga koristiti, zavisi koliko opreme imate, koliko vas će tu da spava. Tako da to su neke stvari koje morate uzeti u obzir. Kada sam počeo uopšte da razmišljam o prepravci kombija, nisam ni znao koji kombiji postoje. Pa evo nekih najpopularnijih kombija za prepravke kako bi vam potraga bila lakša. Najpopularniji su Fiat Ducato, Citroen Jumper, Peugeot Boxer, Mercedes Sprinter, Iveco Daily, Volkswagen Crafter, Volkswagen Transporter, Ford Transit i Renault Trafic. Mi ćemo danas da pričamo malo o veličinama kombija sa istom šasijom, a to su Peugeot Boxer, Citroen Jumper i Fiat Ducato. Najmanja veličina je L1H1, gde L1 označava dužinu, a H visinu kombija. To je ovaj prvi crveni kombi. Naredna veličina L2H2, to je ovaj žuti kombi i to je veličina moje kombine. Posle toga L3H3 plavi i L4H3 ovaj sivi i također postoji i L5H3 i sve kombinacije između. Najčešće se za konverziju koristi L2, L3 i L4, s tim da je što veći kombi, teže ćete ga naći da je teretni prostor u dobrom stanju. I naravno, što je veći kombi, cene su dosta skuplje. Također uzmite u obzir da na već veličini L3 ljudi imaju probleme sa vožnjom u gradovima sa manjim ulicama i teže je naći parking mesto za tu veličinu. Tako da tu tražite neku zlatnu sredinu, šta vama treba, koliko para imate i šta će vam raditi posao. Kada ste odabrali kombi koji vama treba, nadam se i kupili ga, tu sad dolazi najlepši i najgori deo pravljenja kampera, a to je planiranje. O planiranju nećemo puno da pričamo jer to je bukvalno šta vama treba. Znači, toliko opcija, načina, mogućnosti gdje možete imati ovako fiksan krevet, pa možete imati krevet koji se prebacuje u stolice, pa krevet koji na šinama se pomera skroz gore i tako i dalje, tako dalje. Znači, kombinacije su beskonačne. Tako da u ovom videu je najbitnije neke tehničke i osnovne stvari da naučimo, da vidimo što je potrebno da uradimo kombiju kako bi on bio što bolji i što ga bolje uradili. Prva stvar jeste priprema kombija. Dakle, kada kupite kombi, sve povadite napolje, proverite sve da li ima rđe, ukoliko ima neke površinske rđe, to lepo išmiglate, prefarbate, jer kada jednom napravite kamper, jako je teško popravljati tu rđu, a ta rđa će postavljati sve veća i veća. Od alata šta će vam najpotrebnije biti na ovom projektu, ukoliko ste se odlučili da pravite kamper, jeste bušilica, odnosno šrafilica, ubodna testera, ručni cirkular i eventualno i stoni cirkular. To su neke osnovne alate što će vam trebati. Stoni cirkular je meni toliko puno pomogao kad sam trebao neke veće stvari da sečem, ali sam ga kasno kupio, tako da tu ukoliko imate mogućnosti ili znate nekog koga ima, stoni cirkular će vam ubrzati posao i mnogo ga olakšati. Sada, jedan drugar je na početku pravljenja kombija, tako da ćemo da idemo da vidimo malo o izolaciji i malo o sečenju prozora, odnosno ventilacije. Idemo sada kod Nenada Matića da vidimo koji on to materijal preporučuje za izolaciju. Evo ga taj izolacioni materijal. Kako se to zove? Zove se K-Flex, inače sjajna spužva ili ti sunđer. U stvari iskreno ni ne znam šta je, ali na to podsjeća. Prednost je savršenstvo samolepljivosti. Dakle, da ne može da se lepi, bilo bi mnogo tehničkih problema, dvostrana traka i tako dalje, ali ovo je nešto što je... Znači ova traka ovdje, ovo se koristi da se tu se lepi, ali tako? Evo ga, ulepšalo i olakšalo moj rad postavljanja izolacionog materijala. Ima raznih debljina, ali najveća prednost svega ovoga je što ne gori, dakle ne može da se zapali
i ne može da buđa. Ako postoji neka vlaga negde gde ste lepili, niste dobro izolovali, neka voda uđe, šta god da je, u principu neće se usmrdeti i ubuđati. A sjajan je i zvučni i termoizolacioni materijal, tako da kogod se odluči da pravi kamper, evo ga, K-Flex. I šta još? Šta si još radio? Pa na mestima gde nisam mogao da zavučem i da gurnem K-Flex, tu sam sipao purpenu. Za sad je potrošeno 10. Da li preporučuješ, da li preporučuješ, znači svuda sve šupljine koje nisi mogao da gurneš ovaj materijal, K-Flex, si stavio ovaj K-Flex, si koristio purpenu. Da, osim mesta gde su mi fabrički kablovi, konkretno za vrata i tako neke stvari, tu neću ni stavljati purpenu. To je ovaj stub ovde što ide, tu ću samo zavlačiti te sunđere unutra. Ali sve ostalo, sve šupljine sam popunio sa purpenom, da. Dobro, a kaži mi ovaj pod ovde, ovo je... Standardni pod u kombiju, a dole je malo prešmirgleno ofarbano. Čekaj, ovaj pod je već bio na kombiju? Nije bio. Dole je bila ova protivklizna blažujka, ali raspadnuta, tako da se mi izvadio, ali iskoristio sam kalup. Čekaj, jel imaš ispod? Ovde imam, da, 3 cm izolacije, tako je. K-Flex. I dole si postavio ove male, kako ja kažem, gredice, 3x5 za letvice. Letvice kao ram, poprečno i uzdužno i onda je između izolacioni materijal. Jesi lepio silikonom ili si... Ne preporučujem da se buši, pošto ćete probušiti pod, a onda vlaga i sve može da prođe kroz njega. A kaži mi ovde nazad, šta planiraš sa ovom rupom ovde, hoće ostati tu rupa? Tu će biti vrata. Ili će biti kao neka vrata? Da, vrata će biti koje će se otvarati i zatvarati po potrebi. Znači moći će da se ide iz kabine ka vama ili neće moći? Pa moći će, ali nije neophodno. Jedino ajde ako je neka pljuščina pa sad baš treba da prođeš iz kabine, ali uglavnom iz kabine izađeš pa ulaziš na ona vrata. Ovde će biti fiksiran krevet. Tako da će ova vrata služiti samo za ovaj depo koji je ispod, za nošenje nekih stvari, baterije i opreme za penjanje, možda neki bicikli, ko zna, zavisi šta sve stane unutra. Dobro, ekipa, videli ste ono što ćemo da uradimo jeste da ispratimo Matića kako bude napredovo, tako ćemo vremenom da dosnimavamo, a za ove potrebe smo od njega čuli o izolaciji, kako je najbolje izolovati kombi. I kao što ste videli, znači, što se tiče nekog početka, bitno je da napravite neki kostur gde će sve da ide. Dakle, ne možete ovu lamperiju direktno da šrafite u lim, nego napravite jedan kostur, odnosno imate ovde ovako određene, da kažem, šine i na njih možete da stavljate neke gredice, recimo 3x5 i da ih šrafite u lim. Za šrafljanje u taj lim koristite tako samo urezne šarafe ili samo bušeće šarafe. Oni imaju onako neki čudan vrh koji bukvalno automatski probuši kroz lim i vi sa tim šrafom šrafite nešto za lim. Kao što ste videli, za pod nema potrebe da šrafite i probijate lim, jer dole nema tih šina, tako da je najbolje sa Sika Flexom, silikonom, to sve lepiti i praviti plano. Dakle, kada završite izolaciju, onda idete sa postavljanjem struje, odnosno raspoređivanjem struje kroz bužire, to su one plastične cevi koje se raspoređuju po kombiju i tu provlačite žice kako bi žice bile što bezbednije i stavljate ih do potrošača, evo kao na primjer ovde što imamo 220 volti, pa dole pumpa za vodu, pa za grejanje i tako dalje i tako dalje. A sada idemo kod Save da vidimo kakav je on raspored napravio u kombiju i kako je rešio struju. Sad ćemo da vidimo kako je Savo uopšte isplanirao krevet i uopšte ovaj tovani deo vamo iza. Savo, koji su problemi bili i kako si uopšte planirao sada ovaj zadnji deo da rešiš? Problema nije bilo dok nisam smislio kako treba da izgleda, posle onda realizacija je bila najlakša u stvari. U principu planiranje je bio najveći problem. Bukvalno da, planiranje, merenje sve u santimetar, koliki treba da bude dimenzije da bi mi stala kuhinja,
sto budući sa klupama, tako da... Gde planiraš to i objasni nam ovde sad sve što nije gotovo, što planiraš? Pa ovde sad treba još da dođe jedna ovakva klupa kao ova, bukvalno simetrična klupa treba dođe ovde. Isto će odavde sa ove grede ići vamo do frižidera. Sad tu dolaze sunđeri sa sunđeri i nasloni. I onda ću napraviti da ova ploča stola može da se spusti u ravni sa ove dve klupe i nasloni od klupa da se ubace na sredinu, da bude kao još jedan dodatni krevet. A ovde ćeš dole ostaviti sve da bude... Pozadi bukvalno ostaje tovarni prostor, da, gepek za stvari, za opremu svakojaku, tako da... Svetla, ovde vidim da si stavio LED svetla. Da, LED trake sam stavio, 2 trake po celoj dužini kombija, ali sam razdvojio na pola da mi se posebno pali ove trake iznad kreveta, a posebno trake iznad kuhinje. Zato što... Jesu trake, sad izvini, jesu trake na 12 V ili 220? 12. Jedino su one na 12 V, inače sve na 220. Ovo inače klupa za sedenje će biti predviđena, mislim u principu gotovo, samo treba da dođu sunđeri i onda sam svu struju planirao da, mislim i gledao da sve ubacim u tu jednu kutiju da mi ne lete kablovi na sve strane, da mi sve bude na jednom mestu. Ako dođe do požara da znam gdje da gasim. Šalim se. Ovdje je sva struja. Znači, izvor energije su solarni paneli koji su na krovu. Bukvalno kablovi se spuštaju ovuda do kontrolera koji reguliše napon baterije i punjenje panela. I onda iz akumulatora ide struja 12 V u ovaj transformator koji pretvara sa 12 V na 220 i onda iz njega izlazi kabel koji ide na osigurače i onda sa osiguračke kutije struja ide na potrošače, na frižider, na rasvetu, na utičnice za punjenje mobilnih telefona, laptopa i po potrebi šta treba da se koristi, ne pojma. A šta ti je uceno veliko vama? To sam napravio prekidač za... Ovo sam napravio produžni, kad sam idu u kampu, da ne moram da stojim na suncu, mogu da budem u hladovini. I onda se od dole sam napravio utičnicu industrijsku, kad sam u kampu ili u nekom domaćinstvu kod nekog kući, nema pojma. Priključim se na mrežu sa produžnim, ugasim panele i to sam napravio prekidač da, bukvalno to je običan grebenasti prekidač, industrijski, koji se koristi na zgradama i tako, visokog napona prekidač. Grebenasti prekidač, takozvani 0, 1, 2 i 3 položaja ima. U 0. položaju ne stiže nikakva struja od nigde. Na položaju broj 1 se troši struja iz akumulatora sa panela, a kad se prebaci na kontakt 2, onda se gase paneli, a uključuje se produžni koji je prikačen u kampu na mrežu. Savin sistem je malo drugačiji od standardnog, gde on većinu stvari bazira na 220 V. A mi ćemo sada da vidimo jedan autonomni solarni sistem gde većina stvari radi na 12 V. I ukoliko ne znate kako ceo ovaj sistem funkcioniše i šta vam je potrebno, sada ćete saznati. Ono što bi preporučio svima jeste da ukoliko se odluče da sami rade struju na svom kamperu, da ukoliko nisu 100% sigurni šta rade, konsultuju nekoga ko zna. Struja pa čak i od 12 V vrlo lako može izazvati požar. Ovaj dijagram jeste informativnog tipa kako bi videli šta je vama sve potrebno i kako bi vas usmerio u dobrom pravcu za dalje istraživanje da biste organizovali svoju struju po vašim potrebama. Prvo krećemo od toga kako ćemo da generišemo struju. Ukoliko želite da budete off-grid ili ti autonomni, bez solarnih panela to nećete moći da uradite. Tako da su solarni paneli obavezna, a i najbolja stvar. Dok god je dan, paneli će generisati neku količinu struje. Kada putujete kamperom, solarni sistem će se brzo isplatiti, jer često u kampovima traže dodatno novca za struju. Ovdje nećemo pričati o veličini panela i struje, nego više o povezivanju i potrebnoj opremi. To ćemo pričati u nekom od narednih videa, tako da obavezno zapratite ovaj kanal.
Također, kako bi ovaj kanal nastavio da napreduje i funkcioniše, podržite nas na Patreonu. Hvala svima koji su do sada to učinili. Idemo dalje. Kablovi koje koristimo za solarne panele su PV kablovi od 6 mm, ali oni zavise od jačine vaših panela. Što su jači paneli, bit će vam potrebni deblji kablovi. Naredna stvar koja vam treba jeste da ti kablovi idu do MPPT kontrolera punjenja. Oni služe da kontrolišu punjenje akumulatora i izvuku maksimum iz panela. Naredno šta vam je potrebno jesu baterije ili akumulatori da bismo skladištili ovu struju. Kontroler punjenja spušta voltažu, a podiže amperažu, tako da će nam biti potrebne malo deblje žice, 16 mm, i jedan osigurač od 50 ampera. Ovaj osigurač je dosta bolji od standardnih jer ima sklopku i kada iskoči jednostavno ga vratite. A također, ukoliko želite da radite nešto na kamperu, jednostavno otvorite sklopku i radite na kolu. Naravno, postoji mnogo vrsta ovih osigurača, pa koristite koji vama odgovara. O potrebnoj veličini akumulatora za vas ćemo pričati u nekoj od narednih epizoda. Sada, pored panela postoji jedan uređaj koji je sjajan, a to je bistabilna sklopka Victron Energy Cyrix CT12. Ona služi za kombinovanje baterija akumulatora kako bi mogli da punite akumulator od kampera u toku vožnje. Ono što ćete da uradite jeste povežete bateriju od kampera sa baterijom od auta. Vidite dijagram kako to da uradite. I tu će uređaj da detektuje kada napon skoči na bateriju od auta i pustit će struju na bateriju koju koristite za kamper. Ono što je sjajno kod ove sklopke jeste da ukoliko vam se istroši akumulator od kola, vi možete da pokrenete kombi na kablove uz pomoć akumulatora od kampera. Na tom uređaju postoji mali priključak do kojeg ukoliko pustite plus struju, on automatski zatvara kolo i vaši akumulatori su povezani. Ja sam napravio taj priključak tako da imam jedan prekidač i kada kliknem automatski mi se povežu oba akumulatora nezavisno od voltaže koji koliko ima. Tako da ukoliko istrošite akumulator od kombija, nema potrebe da vam neko dolazi kolima, da se pitate da li imate kablove i tako dalje. Samo klik na prekidač i možete pokrenuti kombi. Također ovaj uređaj štiti akumulator od auta. Dakle, kada vi ugasite auto i kada padne napon na bateriji od kombija, a auto je ugašen, ti akumulatori više nisu spojeni. Najidealnije jeste da vam je što više aparata ili ti potrošača na kombiju na 12 V. Glavni razlog tome jeste što na taj način ćete manje struje trošiti. Kada pretvarate struju sa 12 V na 220, jednosmernu u naizmeničnu, dolazi do gubitka od 5 do 15%. I što više imate stvari na 220 V, veći je gubitak. Tako da ajmo prvo da vidimo sistem od 12 V. Ono što nam je potrebno jeste kutija za osigurače. Ovdje se koriste tipični osigurači kao kod auta. Boje osigurača označavaju koja im je amperaža. Pored osigurača imat ćemo svetla, frižider, ventilaciju i pumpu za vodu. I ovo je slučaj jednostavno povezivanja plusa i minusa na potrošače. Ukoliko je potrošač veći, bit će vam potrebna deblja žica. Recimo, frižideri često znaju da budu veći potrošači, pa će njemu trebati žica od 6 mm, naravno u zavisnosti od jačine amperaže. Ovo ostalo sve može da funkcioniše na 1,5 mm. Pričat ćemo o razmeravanju osigurača i žica u nekoj od narednih epizoda. Ovo sve do sada što smo pričali je jednosmerna struja na 12 V. Ipak, dosta naših aparata funkcioniše na 220 V na izmenične struje. Znači da ćemo morati da prebacimo jednosmernu struju od 12 V na 220 na izmeničnu. I to ćemo da uraditi pomoću invertera. Inverteri na svom drugom kraju imaju tipičan šteker za struju koji viđate u svim kućama i stanovima. Inverteri dolaze u mnogim jačinama, 500, 1200, 1500, 2000 W. Što je jači inverter, treba će vam deblja žica da povežete sa akumulatorom. Ovdje je primjer od 1200 W, što znači da će nam biti potrebna žica od 25 mm i osigurač od 150 A. Ono što radi ovaj inverter jeste da prebacuje jednosmernu struju u naizmeničnu i sa 12 V prebacuje na 220. I vi sada imate struju kao kod kuće. Ono što se mora napomenuti kod ovih invertera jeste da ne znači da će odjednom inverter moći da pokrene svaki uređaj. Što je slabiji inverter,
manje su šanse da će moći neke uređaje da pokrene. A takođe, dobro je spomenuti da svi grejni uređaji, tipa fen, šporet, troše dosta više struje i morate imati odgovarajuću jačinu invertera da ga pokrenete. Struja možda deluje kao najkomplikovaniji deo kada pravite kamper i ja smatram da jeste. Potrebno je malo planiranja, matematike kako bi sve bilo bezbedno i dobro. Iako zna biti komplikovano, za mene je to bio najinteresantniji deo učenja. Idemo sada nazad kod Save, malo da pričamo o ubacivanju prozora na kombije. Prozori se vrlo jednostavno montiraju, bukvalno se ocrta šablon u dimenziji koja je otvor rupe za prozor, ocrta se na lim, iseče se lim, ima da se kupi specijalan silikon za zaptivanje tih prozora. Tu je u stvari silikon za šofer šajb, nešto se u autoindustriji koristi. Mada i sam prozor ima svoj keder, ali se još dodatno i tu gumu stavlja tako da taj silikon živi. I onda iznutra sam prozor ima svoje šrafove koji idu skroz u krug, koji u stvari prilikom zatezanja sam prozor, spoljni deo prozora privlače na lim i tako se u stvari ostvaruje kontakt između prozora i lima da ne bi curelo. Zid kombi u stvari fabrički ima svoj zid, metalni, ali je tako nekog čudnog oblika da sam ostavio njega, smanjivo bi mi prostor u kombiju, tako da sam odlučio da ga se izvadim skroz i napravim skroz novi zid od drveta i kao sandvič zid sa izolacijom, da bi u stvari ovo nije gotovo, ovo sad samo privremeno rešenje, tu treba dođu klizna vrata drvena koja će isto biti kao izolator, zato što iz više razloga. Prvi razlog je da bude ovo zatvoreno kad se vozim napred, kad klima radi, da hladnoća ne ide vamo pozadi, pošto nema potrebe u toku vožnje, dovoljno da stoji, da napred bude hladovina dok se vozimo. A za pozadi je bitno zato što prilikom ili zimi kad je hladno ili leti kad je toplo, da nema tog zida, džabe koliko god ova izolacija ima pozadi, da nema ove izolacije, od kabine, od šofer šajbne, od armatur table dolazi toplota i hladnoća zavisnosti u doba goje. A sada idemo kod Zorana da vidimo jedan vrlo interesantan kombi. Osim što je lepo isplaniran i sređen, ovaj kombi ima dvoje kliznih vrata, što otvara mnogo mogućnosti. Pa ovde se nalazimo kod Zorana da pogledamo njegov kombi i da vidimo šta je on sve tu uradio. Kaže mi, ono što je prvo zapalo za oko jeste ova dvoje kliznih vrata imaš. Koliko se to dobro pokazalo to je jako retko. Postoje kombi sa duplim kliznim vratima u ovoj veličini, ali ovo je ispalo slučajnost. Kombi sam jedno jutro vidio na oglasima u Kragujevcu. Moj kum dole živi i onda je on otišao da pogleda kombi, rekao da je kombi super, da od njegovog majstora, da njegov majstor praktično prodaje kombi. Nisam odmah čekao, sutra ujutru sam otišao i kupio kombi i odlična je stvar. Dvoje kliznih vrata su ekstra, ima odličnu ventilaciju, s one strane može se pristupi isto ovim boksovima za gas, za vodu, jako dobra stvar. Gas je standardna varijanta, imamo gas koji prolazi ispod, ovde se nalazi boca do koje lako možemo da dođemo. Mi obično noću zatvorimo gas za svaki slučaj. Preko dana koristimo gas, imamo ovaj kuker koji je odličan. On ima i te, ja mislim se zovu piezo prekidači, tako da ako se ugasi, on izustavi gas, ne teče. Ovde nam je zgodno za kuvanje, imali smo sreću, smo nabavili kombi koji ima dupla klizna vrata, pa onda sa ove strane imamo dobru ventilaciju. Preko dana kad kuvamo, izlazi sve napolje, tako da može čak i kad je toplo da se koristi unutar kampera kuvanje. Evo ga, sistem za vodu. Trudili smo se da ga maksimalno pojednostavimo. Znači, postoje dva kanistera, jedan je za čistu vodu, jedan je za prljavu vodu i postoji dupli odvod. Ideja je da kad ne moramo da pretačemo prljavu vodu, da ispuštamo ispod kombija. To radimo tako što ubacimo u ovu ovde cev, a kad treba da brzo radimo prebacivanje na vodu
da otiče u kanister, onda samo uradimo ove dva pokreta i to je to. Ovo ovde je odušak, on je napravljen isto ulazi u ovu cev da bi kad voda odlazi dole da se ne bi vraćao taj smrdljivi vazduh, pošto su uvek problema ove boce sa tom crnom tako zvanom vodom. Sistem je jako jednostavan, funkcioniše perfektno, probali smo ga, pumpa je obična potopna na 12 volti, sve radi super. Pošto ovaj kamper je još u radu, sad smo otprilike na 70% posla, ovo kad se završi, ovdje će gore biti sunđeri, udobni za sedenje, to su, napravili smo te dve kocke, u ovoj ovdje kocki se nalaze dva akumulatora po 100 ampera i sve vezano za struju, ima ovaj glavni prekidač, inverter i sve ostalo će staviti tu, ovo nam je trpezarijski deo. Znači koristimo ovaj Lagun 100 koji se pokazao kao fenomenalan, ovo, znači sedimo jedno preko puta drugog i super nam je openje prostor, odlično je ovde sedeti i ručati. Ovo istovremeno može biti i neki radni sto koji koristimo, kad računar koristimo može da se izbaci napolje, zgodan je, možete raditi i napolju, ove kocke su mobilne, tako da je super prostor, ovo je baš super, ovo je ideja moje žene, odlična ideja. Ovaj ovde deo koristimo za više stvari, unutra se nalazi hemijski WC, koji je jednostavan za korišćenje u toku noći kad je potrebno. A inače je ovo predviđeno da bude i tuš kabina, odnosno tuš kada. Ovde postoji jedan odvod i ovde dole postoji jedan odvod, tako da se sa crevom, kad se sastavi, pravi varijanta da može se napraviti tuš kabina, stavi se samo zavesa koja se stavi u ovu kutiju i možete sa onim kamperskim tušom da se istuširate kad je to potrebno. To je varijanta za kad nemamo uslova za tuširanje napolju, koje preferiram. Zadnji deo kombija, standardni gepek. Ovakve zavese imamo na svim prozorima. Super su. Ovo će isto biti malo drugačije rešeno, ali ovo je neki gepek. Tamo imamo vodu rezervnu. Ovde bi trebalo da bude jedna polica velika koja će se izvlačiti. Tu će stajati bicikli od momaka kad je njihova tura, oni ubacuju tu downhill bajkove, a kad mi idemo, supruga ja nosimo one sklopiva, dva mala bicikla, oni nam stoje stalno u gepeku, tu budu stolice, stolovi, u principu ima puno mesta, gepek je solidno velik, ima 1,40 m puta 90 puta 2 metra, može stane baš puno stvari. Ovo je sad radna verzija, inače kombi je sve sad trenutno u radnoj varijanti, ali bit će. Ovaj materijal je isto jako dobar, to toplo savjetujem svima koji hoće da urade kombi. Ja sam ga nabavio iz Engleske, jako se lako postavlja, odlična izolacija, jako dobar pod rukom. A to je neki kao u 4 pravca razvlačeći materijal, tako ga zovu bukvalni prevod. Znači, ovo se sve radi iz jednog komada i možete ga oblikovati kako hoćete. Postoji specijalan jedan sprej koji se prska na materijal, rukom se samo stisne i jako dobro. To sam koristio unutra za oblaganje svih tih problematičnih delova koji su u kontaktu, s kojima ste u kontaktu, da bi na dodir bilo prijatno i zimi kad se bude koristili u hladnom vremenu kombi, daje drugačiji efekt, potpuno nemate tog osjećaja hladnog metala. I završili ste vaš kamper i on zakonski ima sve što je potrebno da postane kamper. Krevet, kuhinju i radni sto koji može biti montažno-demontažni. I sada ide stara srpska boljka kako ga registrovati. Prenamena vozila iz teretnog u kampera je dosta pojednostavljena i evo šta vam je sve potrebno. Ono što je vama potrebno jeste da vam je neko pravno lice to radilo. Šta to znači? To znači navodno, nemojte me držati za reč, ali navodno, bukvalno bilo koje pravno lice može da kaže mi smo izvršili te prepravke na tom kombiju. Kada imate to sa pečatom i potpisom, negde traže, ali retko gde, jeste plan i takozvani nacrt. I to je bukvalno, ono sad zavisi kako, kome i gde dođete. Ja preferiram najbolje da idete u Automoto Savez, ispitna mesta, da izbegnete mašinske fakultete. Tu bukvalno onda traže od gore onako nacrtano gde se šta nalazi. Bukvalno slobodnom rukom je crtano i to je to. Jednostavno nije toliko više ni teško prenameniti vozilo. Sa tim svim papirima idete u Automoto Savez, ispitno mesto gde ste zakazali
I oni vam pregledaju kombi i uzmu i lepo napišu da li je potrebno napraviti neke izmene. Ukoliko traže neke izmene da se prave, to su uglavnom neke vrste bezbednostne izmene kako bi putovanje u vašem kombiju bilo što bezbednije. I kada to rešite, ukoliko ste rešili, vratite se i oni to islikaju opet, provere da li je to sve rešeno i to podnesu u Agenciju za bezbednost u saobraćaju, koja vama onda šalje, odnosno Automoto savezu u ispitnom mestu, šalje papir da je to vozilo bezbedno za korišćenje i onda vi idete sa tim papirom na tehnički pregled gde date ovom što pregleda 20 evra, čisto šalim se, i bukvalno sa tim papirom idete na tehnički pregled i tamo oni pregledaju vozilo kao što bi ga inače pregledali i dobijate onda polisu osiguranja da je to vozilo kamper, odnosno kuća za stanovanje, odnosno vozilo za stanovanje. I to je to, najiskrenije se nadam da vam je ovaj video pomogao i da će više ljudi da se opredeli da napravi sebi kamper. Ukoliko imate neka pitanja, slobodno pišite u komentarima i trudit ću se sve da odgovorim. Ne zaboravite da zapratite kanal i ako ste u mogućnosti da ga podržite na Patreonu. Pozdrav!